Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Anabela Diaz ušla je sinoć u zadrugu, što je izazvalo burne emocije kod Lune. Ne mogu da verujem da ću spavati ovde, rekla je Anabela. Tek će da vidiš šta je ovo, navela je Luna. Ne brini ti za mene, veruj mi da mi je ovde lakše, ti si izabrala. Niko od nas nije izabrao, ni Nina, ni ja, ni Blankica. Kad si ušla u treću sezonu, mi smo isto ušli. Niko nas ništa nije pitao. Svi ispaštamo zbog tvojih poteza i odluka koje više ni ludilom ne mogu da se pravdaju. Ja da sam luda, ja bih se lečila. Bolje lečiti se nego da si lud. Da se srozeš tako brzo, za tako kratko vreme, rekla Anabela, dok je Luna službeno slušala.